Oktobarska revolucija je jedan od najvećih događaja u ljudskoj istoriji, napisao je John Reed, autor bestsellera 10 dana koji su potresli svet. Decenijama je bila svetionik za obespravljene mase širom sveta. Ipak Aleksandar Solženjicin smatra da je zbog nje 20. vek bio izgubljen za Rusiju, jer je u boljševičkom teroru ubijeno 70 miliona ljudi. Churchill je pa kazao da je Stalin dobio u ruke zemlju sa drvenim plugom, a ostavio je sa nuklearnim oružjem. Razočaravanje što sad mi živimo pri kapitalizmu, a ne pri socijalizmu. Праздник со слезами на глазах. Что столько было и крови, и горя, и всего. В это время жили наши родственники. Я думаю, что плохо. Bilo bi lučno, naravno, jesu bi joj nije bila. Na kraju socijalizam je doživeo krah jer nije uspeo da obezbedi hleb i slobodu. U Rusiji odavno nema pompeznih vojnih parada na dan revolucije jer se i tekako pribojava stvaranja pozitivne predstave o nasilnoj promjeni režima. Međutim, sovjetska epoha i dalje utiče na kolektivnu svest Rusa, pa je odnos prema prošlosti protivrečan. Tako je car Nikolaj II, koga su bolševici ubili, proglašen svecem. Istovremeno, lider bolševika Lenin, koji je naredio pogubljenje cara, i dalje počiva u mauzoleju. Ja bojim se da praka mi ne vpalne gotovo izvlekati od te ruke. U tom to i problema, što sabitje 17. Goda ne stali vpalne išće istorije. To jest, oni čustuju se kak aktualni nastojašći. Današnja Rusija je daleko od revolucionarnog stanja 1917. Međutim, kao i pre 100 godina, i sada je izazov njena transformacija u modernu državu. Potvrdilo se nebrojno puta da su revolucije zamisao idealista, izvode ih fanatici, a koriste ih skorojevići da vladaju.